spas. Ljudi, okej. Dobro. Pitanje za Mesura. Da li možeš, ljudi, da li možeš pred Milicom da kažeš, samo izadi mikrofon. Okej. Šta si rekao Ani u pušionici? Da te ona radi i da, ti je mnogo, da je lepše da čekate vreme da se više poželite jedno drugo. Ne, to se, Milane, odnosilo na neki prošli period. Da sam rekao da, da ja nisam i ne želim biti sa otprilike nijednom od ovih djevojaka. Zašto? Zato što bi one bile sa bilo kim od ovih muškaraca u kući da se malo potrude oko njih. Zarad vjerovatno nekog, zarad vjerovatno neke priče, vjerovatno zarad nekog opstanka ili zarad toga što je to kliše više godinama ođe u realitiju. I da sam rekao da nije zanimljivo, da nije zanimljivo ništa što se ovako desi. Ništa što se desi ovako i ništa dobro, što se... Mesure, ja sam gledao to, taj vaš razgovor. Misliš da sad ajde da si iskren? Komuniciramo. Ne, reći ću ti. Misliš da si iskren? Ne, reću ti, pa ne, ja ti pričam onako kako je. Kad je to bilo? Ajde prvo krenemo odatle. Da kažeš sad Milici kad je to bilo. Koji ja mislim da je to sinoć bilo, preksinoć kad je bilo, ne znam ni ja. Dobro. Zna ona, znaš za to? Vidje. Što nije ti je? Bilo sinoć. Preksinoć, izvijek. Preksinoć. Da. Mislim, preksinoć, sad je već ultimatum postavljen. Vjerujem, kako se zove. Ja sam joj rekao da nije zanimljivo ništa što se desi ovako. Da je trajalo, da bi efekat bio mnogo jači, da je ona naravno vladala zdravim razumom, da je bila, kako se zove, normalna, da je dostojna sebe ostala, da bi bio jači efekat ako bi se desilo nešto kasnije. Ja sam u pogledu vidio da se ona složila s tim, da me razumijela šta ja hoću ja njoj da kažem. I često me razumije ona, kako se zove, u tim razgovorima, da. Retko. Pa retko, retko za... Konveraš da će ovaj slobiti ruku za minus dva. A ko je tamo? Nije Dejan. Nije Dejan tamo. Dejan u glas. Oj, vidio. Nisam ja sam znao da si već. Ja, da vidi ga. Dejan, ovo više ne zanima. Ništa, sve okej. Opušteno. Sad izlazi Karić na nosilima kao. Ne, bila je ta priča, konkretno se o tome pričalo. Djelovalo je kao da si dao, mislim dao, nisi njoj, nego da ste jedno drugom onako dali na... naznačili da bi to trebalo... Ne. Šta? Da žalite za nečim što se nije desilo. Pa nije... On to stalno meni nabacuje. I ja to tebi nabacujem. I ti njemu. Ja, jebno. Dobro, nema veze. Ajde, neka bude uvijek da ja nabacujem. Tiše! Znaš što ja ne volim? Ne volim to dodvoravanje, razumiješ? Sad, okej, nema veze. Ja vjerujem da ne želi da ugrozi sebi odnos, niti ja želim da im ugrozim taj odnos koji je trenutan. Oni nemaju odnos. Pa dobro, to... Jeste li u vezi? Ne. Ne, ali... To znam, druže se, super, da. Vidiš da jede s njim, vidiš kako se obucila. Vidim, hvala Bogu, prilagođava se sistemu. Ja čak često njoj nabacujem mensura, onako kroz priču da vidim... To ti je ono ironično... Dobro, ti je testiraš. Nije da ju testiram. Nije, ona testira sama sebe, evo ja pažljivo slušam. O čemu su pričali? Objasnit ću vam ja sa što. Ona testira sama sebe. Ne moram ju ja testirati. Kako da ne? Iz duše kad bi pričao, rekao bi... Ti znaš šta ti... Ali ja kad bi pričao... Ja kad bi pričao, previše ne bi valjalo. Ni meni, ni njoj. I generalno si, pa naravno da se vidi. Ne, poenta je što je meni... Zanimljiva mi je situacija zato što se nekako neobično dešava. Neobično se dešava i nekako je specifično. Ne, stvarno. Ljudi moji, on je toliko se bio zaljubio u nju i ona u njega i onda se desio njegov inat. Pa nismo se zaljubili. I onda ovo on sarem, to što se zbližio, ne može on da pređe preko toga. Pa naravno da, mislim, znaš što je poenta bila? Stvarno je na usput se desio taj razgovor i ona mi je to večer rekla, kako se zove, upušio ni da. Kad budem ja bio, zapravo rekla mi je, kad budeš spreman bio da razgovaraš, da pričaš sa mnom, onda mi se javi, nešto tako, ili dođe. Ali kako sam ti rekla, zato što, Milane, on meni priča, znaš kako on meni priča? Da li je ovako ili da... Odi vamo! Da li si mi rekla... On meni, Milane, nikad ne može da uzme nešto direktno da mi kaže... Čekajte, ljudi! Matora!
nikad ne uzme ništa direktno da mi kaže, nego kao kiša oko Kragujevca. Ja njemu kažem, ja tu imam više značenja. Ja, on, ne znam, sad ne mogu da se setim o čemu smo tačno pričali, ovaj, to je sve trosmisleno. I ja sad mogu da izvučem ono što meni u tom trenutku odgovara. I onda sam mu rekla, e, slušaj ovako, ti kada budeš bio spreman, naravno, konkretno, direktno da mi kažeš, onda mi se javi. Ne mogu ja tu da se zalučem sa njim, da ja sad izlačim kontekst iz konteksta, da čitam između redova. Meni to stvarno interesantno i kao prvo mogu nešto pogrešno da protumačim. Mislim, kako meni odgovara, ja mogu sve da tumačim. Da. I na to sam mislila u tome. Reci mi ovaj, šta misliš, da li je Mesur... Zanimljivo. Da li je Mesur iskren, Ana? Ja ću se družiti s kim ja hoću. Ana, da li je on iskren? Sad kad priča ovako. Ma, ne znam. Ne znam. Ali nije, ona je meni ovako cool, samo što se provaljuje, kapiraš, bez razloga, ide, ovaj, kako se zove, provaljuje sebe. Kapiraš, ne vodi računa, ne brine o sebi, brine o nekim drugim stvarima koje ne trebaju u životu po meni. Razumiješ? Nisu dobre po nju, nisu dobre za nju, ni po njenu... Sebi i da joj se bilo koji momak svidi i ona njemu. Može ući totalno čista u odnos. Ja smatram ovdje za sve djevojke koje su imali neke odnose da je ona najčišća. Tako sam i ja govorio, ovaj, kako se zove, dok ona sam bio... Milane, ja sam s njom toliko pažljiv u druženju... Toliko pažljiv u druženju da ne bude nešto loše po nju, naš, ono, i da neke stvari ne budu ko onda prvi put i tako, pogotovo jer sam ja u situaciji u kojoj jesam, a smatram da je i ona. Tako da on nju, jako ozbiljno ti nju možeš shvatiti. Kako da ne? Jako ja nju ozbiljno doživim, ja svakog ovdje ozbiljno doživim. Ona je ozbiljnija puno od tebe, dečko. Puno ozbiljnija. Nema veze, poljubila se sa mnom, ona se druži sa mnom. Ali nema nikakav razvijen odnos sa mnom, emotivan ili nešto previše. Ona je ozbiljnija, Mensure, s 19 godina od tebe. Vidi, ti ne znaš di bi, jel bi ovo, jel bi ono. Ona sad, da iznese svoje mišljenje. Nego vi ne poznajete mene. Pa ne, ali ne možeš... To je poenta, što vi mene ne znate. Ti imaš isto svoje neke stavove i principe. Vi ne znate mene, a znaš koliko ja znam nju? Ona nije ni svjesna koliko ja, na primjer, znam nju, koliko god da misli da ja ne poznajem. Koliko ja kroz nju mogu da vidim ono kakav je vaš odnos. Kroz nju. Kakav? Kroz njeno ponašanje. Kakav? Kroz njeno djelovanje u kući, kroz bilo šta. Kao neki stand by, tu neka čekalica. Ne. Znaš što je poenta? Što mogu... Mogu da provalim, znaš, mogu da provalim njen odnos prema ostalim ljudima, prema meni, prema njenim drugaricama, prema tebi, prema svakom, kapiraš? Kroz njeno ponašanje mogu da vidim vaš odnos. Da, bravo. Zato. I tako mi kad razgovaramo nešto, krene da kaže i on ne kaže. Ne razumijem ljudi. Ali ja mogu da razumijem i ovo ljudi, i ovo razumijem. Znaš kako ja površno, ne govorim, ne želim da pričam površno. Da. Ne. Pa ja izvučem ono što meni najviše odgovara. Nije, znaš što je poenta? Ma naravno, kako prijatelji. To stalno radi. Evo ti, posle sam ja luda, ti to stalno radiš. Obraćaš se drugima da ja čujem. Pa ispred Zalagonice isto, pričaš nešto da ona čuje, ne znam da li pričaš njoj, da li pričaš Alex, da li pričaš Marijani. Svaki put kad sam ja tu negdje u blizinu, on priča nešto što ima veze sa mnom. Dobro. Mogu li ja, evo, mogu li ja, Ana, da muvam tebe? Ti mi se sviđaš sad. Dobro, i? Ti si meni super. I? Prestaneš. I? Uživam u tvojom društvu. I? Ja želim da nastavim dalje odnos i komunikaciju sa tobom. Dobro. Mogu li? Odgovara li ti to? Dobro, i šta hoćeš da kažeš? Pa ne hoću da ti kažem da želim to. Za u buduće potrudit ću se maksimalno. U najboljoj namjeri, naravno. Samo eto da ti kažem. A što se tiče mog obraćanja Ani, desi se, to je, bilo je... Ja gledam, vidim... Samo malo, ljudi. E, čovječe, tebi žao. Vidim Vini Pua tamo na sto, gledam što si ovođe, ja ga bacio. Gledam Vini Pua kod Mace na sto. Prije toga ona ga donese tu, neće da ga baci. I borba da ga vratimo. Milane, ja odlično... Dobre smo pare uzeli. Milane, ali je bila borba i da ga vratim. Slušaj, ne, bez vezanja. Milane, ja dobro znam šta ona radi. Ona radi mnogo stvari koje ne osjeća i koje neće da radi. Pa reci šta radi.
radim, šta ona dobro, mnogo toga ne, radim? Govori, evo, konkretno ćemo sad o Winnie Pooh da pričamo. Ajde. Donijela si Winnie Pooha za stolom, vidi. Donijela je Winnie Pooha za stolom, Milane, ona hoće da se pojede zato što ga je donijela i zato što ga je ostavila tu i zato što je on bačen i na kraj tamo prodat. Toliko sam se... Iako ona to neće da prizna. Ali to ona nikad neće reći. Nema veze, ja te ne sprječavam. Vidi, ona sad ne može, naravno, da ti ne može potvrditi tu priču. Ko je potencirao na tom Winnie Poohu? Gradi odnos. Da se baci, da to... Jel si rekao ja da bacim Winnie Pooha? Dobro, jesam ja. Jel jesi? I šta sam ja uradila? Uzela sam i donela sam ga. Kako je postala opasna od kad je počela da se druži? Jel ti shvatiš da to je taj čin što si rekao da ga bacim? Sve to meni su radi kroz testore. On tebe testira na svaki mogući način. Ne, on to radi. Ti to ne razumeš. Dobro, ti si meni analitičar ovde, šta? Dva, tri koraka. Ne može onda znamo o korak, dužili smo se dve nedelje. Ali ti, njega, mene, nije, ti ne možeš njega može da posmatra, ali ja njemu nisam dopustila taj pristup da on meni toliko priča da mene upozna, razumeš? On te upozna i previše. A ima i toga da je test, ne bi se izervirao toliko za Winnie Pooha što je prodat. To samo misliš ti, ali ajde, nema veze. Ne, ozbiljno, trebaš pričati o tebi i njoj, ti kreneš da... To je njegov način ponašanja. Mogu da kažem sada za tog Winnie Pooha. To mi je, zanimljivo mi je što vi vodite računa i skreće vam to pažnje. Mesure ovako, pošto ti se ti toliko brinu o tom Winnie Poohu da ga ja... Jel možda razgovaraš sa mnom? Aha. Ovaj, pošto ti toliko vodio računa o tom Winnie Poohu da ja uzmem da ga bacim, da ovo da ono, potencirao si danima na tome. Ja sam lepo nisam uzela... Nisam danima, pitao sam da, se zašto danima, je on... Da, danima, to je trajalo danima. Zašto je mene interesovalo? Poenta tvog zadržavanja njega. Mene ti nisi ništa rekla. Ti si donijela, evo vratit ću ti ga, ti radi s njim šta hoćeš. Da. Opet mi nisi dala odgovor koji se ja tražio od tebe. Zašto je Winnie Pooh bio kod tebe? I zašto ti nisi htjela da ga baciš? Zaboravila sam da njega. Šta si? Zaboravila sam da je tu. Sad je. Tek kad ga vidim, setim ga se, ali nebitno. Normalno, dobro, okej, okay, logiru. A šta si mi rekla u toalet? Šta? Šta ti je Winnie Pooh? Zašto si ga držala? Zašto je bio kod tebe? Milice. Zašto? Ne znam. Pa ne znam, evo, sjeti se samo šta si mi ti rekla. Prisjeti me, ne znam šta sam rekla. Prisjeti me. Sjetit ćeš se. Reci mi, pa ne, reci mi šta sam rekla. Ovaj, ne znam, pa sjetit će se, Milane, polako. Šta sam rekla? Ajde, reci mi. Vrijeme je pred tobom. Pa ne znam. Tiše da čujemo. Ja da se prisjećam šta si ti rekla. Zato što se ja ne sjećam. Nema veze, Milane. Nije u suštini. Znači, nisam rekla. Drag mi je. To sam rekla. Jel sam to rekla? Pa dobro, nešto tako, u tom smislu, da. Zanimljivo. Mislim, sjetit ćeš se sad. Nije bitno, zaboravila si ti oko da je to bitno. Pa što me ti ne podsjetiš? Ovaj, pa nije ne podsjećam. Što ima ja tebe da podsjećam? Bolje se ti sjećaš toga. Ovaj, dobro, ništa. Ok, super. E, to je to, Milane, što se mene tiče. Eto, toliko, sad. Ok. Molim. Hvala. Milane, reci mi jer Winnie Pooh tu da ga je... Milane, ništa nisi slušao, ništa nije rečeno. Između njih dvoje ništa ih nisi slušao, pa rekao si okej. Okay. Pričali su igračkicu. Ma naravno, Milane, nikoga ne slušao. Znaš kako je spinovo temu sa nje na igračkicu. Ja samo gledam Mensura kako se smenjuje u oču, ne može da gleda sve. Prerolo je priču na igračkicu i ti si rekao okej. Okay. Čovjek ništa nije rekao. A ni ona ništa nije rekla. I on je takav isti, i on sve čuje. A ni ona isto ništa nije rekla. Milane, ti si čuo i u tadu našem razgovoru da on nikad ne može ništa lepo direktno da mi kaže. Iz tog razloga sam rekla, kad budeš bio spreman direktno... Ne, znaš kako ja pričam, Milane? Možeš da mi se obratiš. Kako on krene da kaže i stane, ja sam tu da razmišljam u čemu, ne interesuje me. Ne, znaš što je, evo sad ću ti reći samo jednim dijelom još nešto. Da ja kad govorim, ne govorim da možeš da ga razumiješ onako najjednostavnije. Kad želim da govorim onako malo, da zapletem to malo, pa ti shvatiš i to je zanimljivije, razumiješ? Da ti shvatiš to, da ja to kažem na svoj način, ali moraš... Meni to nije zanimljivo, meni je zanimljivo. Paž... On je križaljka. Ne, ali mora pažljivo da se sluša, kapiraš to što ja pričam, da bi shvatio. Čovjek koji ne sluša mene šta ja pričam i način na koji to govorim, bilo šta, ne može ni da me shvati i onda to karakteriše kao, ne znam ni ja, gomilu gluposti. U stvari, sve to ima svoju poentu na kraju. Razumiješ? A što ti imaš problem da kažeš direktno nešto, ili? A nemam problem, ali ja to ne radim. Jel tebi zanimljivije tu da ti upakuješ, pa da ja razmišljam? Ja donesem, gledaj, znaš šta radim? Ja samo kad ja želim, donosim konkretne poteze i odluke. A to način mog izražavanja i govora, ja postupam tako. Shvataš? Ne postupam kao ti. Jako nešto imam potrebu da kažem, ja ću to da kažem. Neću ja to da ubijem. Ali nikad ništa nisi rekla. Kad ništa nisam rekla, uvek sam sve rekla. Nikad ništa. Ne, to više od tebe. Više pričam to je nego što za tebe sam jer je ranije. Jednostavnije. Shvataš? Čak sad pričam više nego što sam pričala ranije. A ja sam tako sam imala tu kočnicu da nešto kažem direktno.
ja... Što se ti meni podsmevaš? Ja sam ranije imala tu kočnicu da nešto kažem direktno, a ja sad pričam više o tebi direktnije. A ti si meni, na primjer, to uvek zamerao, što ja ne mogu nešto da uzmem da kažem. A sad ti to radiš. Kako ti se čini ova djevojka? Milane! Čuj ti njega! Jesi ti sprdaš? O, šta? Tebi je zanimljivo da ti igraš igrice, ne razumem. Opet je ona ubijeđena da ja igram igrice. Milane, mislim da bi iz ovog... Ne pričam o tome, ma boli me dugo. Mislim da bi ja iz ovog druženja se trebao sklonit da bi se to stvarno... Ne, ako je samo druženje, što bi se sklanjao? Taman posla. Ali onda bi oni imali bolju komunikaciju. Ne, ne, ne. Mi nemamo komunikaciju. Ne, on misli, čovjek, znaš što on misli? On misli da ja njega ne mogu da podnesem radi nje. On misli da je upao i to niko ne. Jesi lud? Alo? Da, pa jela dva puta sam da. Ali, Filipe, ti ste deblji čovjek. E, Milane. Kako to? Dobro, sad sam krenuo na dijetu. Molim ti da staneš već jedno. On čovjek misli da ga ja ne mogu podnijeti ili da ga ja ne podnosim radi nje. Bezardjena moga, to nije tako, to da znaš ono sad. Jer ima ođe žena i za meni, za tebe i naboj. Nismo došli ođe da, ne znam. Ja nemam tu potrebu da se ja dokazujem nešto sad, da ja uzimam ođe da vozam djevojke. Jasno, ali opet ti. Razumiješ? Ne, jasno, baš ne vozam, baš se družim. Ne, ne, generalno ti pričam. Kad bi nešto bilo... Da ne mislim da ti ja nešto zbog toga, nego zbog postupa. Ne, ali bilo bi ti normalnije, lakši pristup bi ti. Evo, čujete šta radi? Ja kad oću. Sad čekajte, ljudi. Šta? Kaže, gledaju se, gledaju, on sedi pored Milice. Ne, ne, gledamo se, gledamo, ja pogledam slučajno njega. I on kaže, zagrli Milicu, poljubi je i smeje se njom pašu. I gleda u mene i smeje se. Ajde reci, jel nije bilo tako? Ja prevrnem očima. Lakše bi bila komunikacija. Ovo je sramota. Ja imam oša kod ja. Na primjer, ja imam milion tvojih situacija. Nije bilo tako. Nije bilo tako. Sa njim, ali ja ne želim da se bavim ti ni da govorim o tome. Sad on prebacuje na mene. A ja ne prebacuje. Ako? Čekaj. Samo sekund. Samo da te pitam ja nešto. Gledam ikad. Kako da me ne vidim? Čekaj. Gledam li ja u vas ikad? Gledam li ja u tebe ili u njega ili... Ponekad nam se sutrno pogledi. Dobro, u mene uvijek. Pitam te, čovječe, Boži, gledam. Ne, ne, ne. Da, da, da. Ne vidim, loš mi je vid da imam problema sa očnim pritiskom u zadnje vrijeme. Milane nije gledao u mene, nego ne vidi, pa sam ja pomislila da gleda u mene. Samo sekund. Vidi, znaš... Ja smatram, vi su moje mišlje ovako, da ti i meni su... Imate veću poručnu nego 90% od bilo kada ide. Kako? E, Mila, ti čuj Milane. A kako da se imam? Slušaj sad ovo, nema to veze sa vezom. Mene to ne interesuje. I vidi je ljudi što... Nego je, znaš šta je pojenta? Što meni ne smeta niko i ništa kad ja hoću nešto, razumijem da uradim. Meni to, meni ništa ne predstavlja problem. Samo se samo druži. Tebi je vamo mozak. Molim, tebi je mozak o vamo. Malo ju više gotivim nego prijateljicu, ali... Tebi je mozak... Tebi mnogo više sviđa Filip od Mensura i da vaše prvo pijanstvo, što objašnjava vaše druženje kroz prošle dane, vaše prvo pijanstvo vi ćete završiti zajedno. Samo je pitanje, samo je pitanje da li će Filip šteti. Znaš ko tu, ali znaš ko tu drži konce u rukama? Znaš ko to drži konce u rukama? Znaš ko drži u konce u rukama kad njih odnos u pitanju? Ti. Ne, ne, ne. Ili baba ne treba i ne. Iz prostog razloga što ti znaš šta je razlog toga. Ne. Znaš odlično. Da, ma jao, šta pričate mi, bre? Ali da Filip hoće, ti bi odmah krenala do Filipa. Istog trenutka. Ne, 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 ne. Mi smo pili posle onoga i ništa nije bilo. Naravno, ali smo se družili kao sad ona uvjerava sebe. Ti ljutiš njega. Šta će? Kako? Ti ljutiš njega. Šta ne? Šta nje? Ti ljutiš njega da tako budiš na njemu reakciju. Kunem ti se. Sad pričaš ti. Šta? Ne razumem, šta si rekao? Vidi, ja se ne igram. Kako bi volio da mogu da se igram, ali samo, dobro, samo mi ponovi što si rekao. Ništa, pitao sam samo ko je priča sad? Koliko je čovjeku zanimljivo ovo? Ovo mu je zanimljivije nego ovi ostali odnosi. Dobar je, dobar je. Ali ne, ozbiljno, ja sam čovjek velikog srca. Ja sam, Milane... Moraš samo nešto znati, ja stvarno, da sam spreman na nešto ozbiljnije, ja bi puno ozbiljnije. Normalno, znam. Sad sam spreman na druženje. Isto tako, pa onda me najbolje razumiješ. Onda me ti najbolje razumiješ. Normalno da mi se sviđa i draga mi je. Ali me ti najbolje razumiješ kad kažeš da sam ozbiljan, da želim... Ali ne bi imao ništa protiv da vi imate veću komunikaciju u druženju, čak i da stupite u odnosu. Ja to znam. Ovo, ja to vidim kroz njeno... A jeba te živo. Interesantno. Kako si ti zanimljiv? Ali da ne prekidamo... Kako si ti zanimljiv? Mladi par. Prosto, evo, svi umiremo od smeha. Još samo da me zamrzi, Milane. Da. Još samo da me zamrzi i to je to. Samo malo. Ja sam slušao... Što bi te mrzala? Ja sam slušao kad
Ne znam ko je to pričao gore. Ša. Ša je rekao da na Instagramu vas da imate ozbiljnu podršku. A to, ja a to vi znate, tim, ali to je drago što, na primjer, kada vam je to rečeno, niste kao, ajde, pošto, poto, kao, bilo je i tako. Biće Milica tužna, nemoj o podršci. Ne, ali stvarno imate ozbiljnu podršku. Kao Tara i Mateja nekada. Šivti ja. Ja to znam. To uopšte nije sad bitno. Ja to znam. Nije, a nije ni lijepo, mislim. Ako ćemo to je, govorimo o tome... Opet to olakšava, Milane, ne radi toliko bude... prepreku kad ljudi nemaju podršku. Nema to veze. Nemojte koga briga za podršku ako se neko sviđa? Nemojte da je padala. Ali je lakše, vidiš kako Ša i Tara nisu imali, pa im je... A imaju sad. Pa im je vani kad izađeš u puno teži. Ovdje kad si bolite uvo ili imaš se loži, ima. Dalila ima. A kad izađeš napolje... A može li ovako ta podruška da... Kad izađeš, kad izađeš napolje... Ajde, nije vas, nije bitno. Okej. Okay. Pa kad ti majka, Milane. Sestra, prijatelj... Milane! Samo da Mensur ne ostane nedorečen, molim vas, pustite ga da kažeš šta ima. Mislim da ću ostati nedorečen. Mislim da ću ostati nedorečen, mnogo nedorečen, dosta nedorečen. I čekajte, da, ljudi! Mislim da ću ostati mnogo nedorečen, dosta isto tako nedorečen, da. I, a da ako budem htio da govorim u svakom smislu, da porazgovaram lijepo sa samim sobom i generalno ovako. Dobro, hvala. Trebali biste početi da pričate prvo sami sa sobom da biste mogli s drugima da ostvarite komunikaciju, vi koji imate problem. Naravno, ja uvijek... Pitanje za Mateju, tiše! Vratim ja za sto. Ljudi, ajde, molim vas, smirite se. Da li moguće da si založio Vini Pua koji je... Zašto?